Na osnovu potpisanog ugovora između lokalne samouprave, Caritasa, Crvenog krsta i Centra za socijalni rad i odluke gradonačelnika, danas 22. decembra otvaramo prihvatilište za beskućnike. Kao što vidite, prihvatilište je opremljeno krevetima i posteljinom. To je sve odrađeno u saradnji sa Crvenim krstom Subotica. Prostor je ustupio Caritas, ovo je njihov dnevni boravak za njihove članove, znači oni su ustupili prostor, a Centar za socijalni rad će na osnovu formalne, znači dokumentacije, upućivati beskućnike u prihvatilište. Ono što je bitno da naglasimo, znači da Crveni krst po normativima narodne kuhinje obezbeđuje tri obroka za beskućnike, doručak i večeru suve obroke i kuvani obrok za ručak. Grad će kao i prethodnih godina snositi sve troškove ove usluge. U prethodnoj godini taj iznos je bio 336.000 dinara, znači očekujemo da će na nekom istom nivou i ove godine grad isfinansirati ovu uslugu. Kao što vidite, ima 20 ležajeva. U slučaju potrebe Crveni krst će još da doda još koji ležaj ćemo postaviti ovde, tako da je to je na osnovu iskustva, je to je neki broj koji se kreta u prihvatilištu u prethodnom periodu. Na koji način će biti beskućnici obavešteni u početku rada prihvatilišta, obzirom da nisu u prilici da prate medije? Gledajte, iskustva kažu i Crvenog krsta i Centra za socijalni rad da je to većim delom su tu osobe koje su bile i u prethodnom periodu, tako da sigurno će oni biti obavešteni od putem Centra za socijalni rad, tako da već od sutra, možda već i od danas, će oni početi da dolaze, tako da u narednim danima ćete moći da se napravite u prilogi i sa njima. Koji broj ljudstva će biti angažovan? Crveni krst će da angažuje profesionalnog radnika od 7 do 15 časova, a Caritas će obezbediti po dva volontera od 15 do 07 časova. Crveni krst Subotice je kao i ranijih godina opremio prihvatilište za beskućnike krevetima sa posteljinom i ćebadima, čistom garderobom i vešom za korisnike ove usluge, sredstvima za lični površinu higijenu i obezbedit ćemo, kao što je gospodin Đukanović rekao, i tri obroka kao i toplo napitke tokom celog dana i obezbedit ćemo naravno i lekarski pregled kao i ranijih godina za korisnike ove usluge, naravno i dežurstvo u prihvatnom centru od 7 do 15 časova sa našom stručnom službom. Pa evo, konkretno prošle godine je kroz prihvatilište prošlo 32 beskućnika, s tim da je dnevno bilo negde između 20 i 25. Prošle godine prihvatilište otvoreno i zatvoreno u tri navrata, kako su diktirale vremenske uslovi, ukupno je radilo negde, nemojte me držati za reč, 35 ili 38 dana. Potrebe za prihvatilištem u odnosu na građane Subotice su velike, ali su u isto vreme velike i za ceo region. S obzirom da licencirane prihvatne stanice i prihvatilišta nema u regionu i to predstavlja veliki problem, tako da mi moramo da upućujemo u licencirana prihvatilišta koja su i po 100 km udaljena, tako da obezbeđenjem ove prihvatne stanice za incidentne situacije, kako je niske vremenske temperature, grad Subotica se pokazao kao odgovorna lokalna zajednica koja brine o ljudima koji nemaju i ne mogu da se smeste u toplom u toku zimskih meseci. Takođe se nadamo da će artikulisana potreba nas stručnjaka i ove stručne javnosti za otvaranjem prihvatilišta i prihvatne stanice u nekom budućem periodu uroditi plodom i da će Subotica, kako to dolikuje potrebama, imati i ozbiljnu prihvatnu stanicu koja neće biti samo u incidentnim situacijama, poplava, požara i tako dalje. Po našoj evidenciji beskućnici imaju pravo da se prijave na, ukoliko zaista nemaju prebivalište, prijavljaju se na teritoriji grada Subotice na adresu Šantićeva 27, odnosno na adresu Centra za socijalni rad. Takođe, u procesnoj zaštiti mi se trudimo da, znači, njima obezbedimo trajniji smeštaj u nekim od gerontoloških i drugih domova za stare i odrasle, tako da klasičnih beskućnika kao u nekim filmovima nema. Ali ljudi koji se aktuelno nađu da nemaju gde da spavaju, jedu i
ima ih u troje, petoro, znači to nije neki veliki broj da su to klasični beskućnici, zato što u procesnoj zaštiti mi nađemo način da ih obezbedimo. Po našoj proceni, da to su ljudi koji aktuelno nemaju ogreva i nemaju hrane i aktuelno se nađu u nekoj životnoj situaciji loših odnosa u porodici, da su trenutno na ulici. Znači, po uputu Centra za socijalni rad, svako ko dođe i kaže neku svoju potrebu, mi pravimo procenu potreba i rizika i upućujemo što ovde, a što je neki trajni i drugi smeštaj. Znači, u zavisnosti od procene potreba, mi ih upućujemo, za sad je to onih koji su nam se javili u ovih par dana, se raspitivali, troje. Ja sam beskućnik i Bogu hvala, eto što imamo ovaj Caritas da nas primi. Dobijemo kuvanu hranu, dobijemo sve, dobijemo smeštaj, znači i tuširanje, ovo ono, tako da ne znam kome da kažem, ali svaka čast. Ili gradskoj opštini, ili ja ne znam ko ovo drži. Ali... Gde inače živite? Kako živite? I zašto nemate, zašto nemate? Kako ste ostali? Imam dva ćebeta, imam jedan organ i to je to. A Subotičani ste? Da, jesam. Tu ste koliko rođen? Dugo? Da, da. Koliko dugo ste beskućnik? Pa evo sad već više od dve godine. Vaše godine ste bili ovde? Ne, meni je izgorala, zapalili su mi kuću, baš sam ovde bio. Aha, i kako ste bili zadovoljni uslovima prošle godine ovde? Svaka čast. Bilo je otvoreno mesec, nešto dana, koliko, dva? Da, onda je došlo onaj mart, onda je počelo otopljilo. Da li ste brinuli ovde ovamo, onako kako i govore da brinu? Dakle, da ste zakonno obezbeđeni hranom? Slušajte, gospodju, ili gospodju se, ne znam kako da kažem, ja recimo, ne mogu da spavam i ustanem u dva ujutru i rekao, gospodine ili ko radi, ko je dežurne, mogu da ćemo mesta, možda. Razumete, mislim, nije ono da sad na deku, da ćemo praviti ono kolačiće. Dakle, brinu o vama onako kako i pričaju. Ne, i pogotovo i ova gospođa i ova druga, ne znam kao se zove, ovako je malo gusmastija, a Sneža, ne znam kao se zove, ali svaka čast gospođa. Jeste radili nekad nekad? Ja sam u Severu 13 godina, 13 godina 8 mjeseci. Ja sam uvijek ovaj slugar, mašinski tehnikar. I onda ste ostali bez posla? Ne, onda je zatvorio Sever. E onda sam otišao na ratište, 8 mjeseci, 16 dana, ja došao kući posle 3 mjeseca, ajde opet nazad, e pa neću. A gde ste bili na ratištu? Pa kažite slobodno. Tenje, Mirkovci, Vukovar. I kada ste rekli reću, šta se onda dešavao? Pa ništa, onda sam pobjegao u Mađarsku. 6 godini tamo sam napravio ćerku. Dobro. Anu Mariju i ovaj, smo se... Ona je otišla u Frankfurt, ja sam se vratio kući i onda je počeo na embargo, znači od 99. bombardovanje, onda opet ja, tako da onda smo izgubili svaki ovaj kontakt. Da li ste pokušavali da se zaposlite, obzirom da je vaše zanimanje ipak deficitarno? Gospodje, ko će da primi slugara sad? Bio sam kod Grge, bio sam u Severu. Šta su rekli? 51 godina. To je odgovor. Mator sam. Dobijate neku socijalnu pomoć? Ništa. Ništa, niste nigde prijavljeni? Da li vam čerka nešto pomaže, koliko ona sad? No, ne znam gde su. Znam da su u Frankfurtu, ali koliko je Frankfurt, dok ja ne nađem, proće pol godine. A nemam par ni do Frankfurta. Nemam do Parića, ne ovaj. Tako da, to je to sad. Koliko vam znači ovaj smaštaj? Znate koliko? Znate šta je spavati u ledari? Dok onda spavam napolje? Imam dva ćebeta. Nema na burac. Pokrijem se preko glave, to je to. Deki se. Nema Boga. Nažalost. Koja vam je ovo godina ovdje? Mislim da je četvrte. Ili peta. Četvrte, ja mislim. Ali kažem, svaka čast ljudima. Sve volontere znam, znači sve znam.